Jedno parče tvojeg privatnog života je jako bitno. Ti si rano ostao bez oca, živiš sa majkom, imaš momka, ali si na zemlji, što je jako bitno. Nisi izneverila porodicu, živiš jednim skromnim životom, što može da se vidi, što je jako bitno kao osnova za tvoje dalje. Jeste. Pa nekako, ja da kažem, uvijek sam imala podršku od svojih najbližih. Tu je moja majka, kao što ste rekli, momak, ali tu su i baka i deka koji su uvek bili uz mene i ja to moram da napomenem. I ja nekako uvek slušam stariji od sebe, jer gde su oni prošli, tu ja treba da prođem. I jako volim da kažem, slušam njihove savete i da sve to nekako poprimi, jel te? I zahvalna sam previše na svemu što su radili do sada sa mene. O ovom delu koji ti još uvek zoveš hobi, koji će možda jednog dana biti tvoja profesija, ćemo razgovarati. Interesuje me još, ti si visoka devojka, da li si slučajno pokušala u nekom sportu, šta te još interesuje, koje su tvoje sfere interesovanja, osim ovoga što smo čuli? Pa znate kako, ja sam trenirala svoje vreme na odbojku, rukomet, a onda već idem 6 godina u teretani i bukvalno sam ceo život u sportu, jer volim da treniram i da, jel te, vodim zdrav život. Tako da ja to volim da čitam u slobodno vreme, to mi je takođe, da kažem, jedan od hobija. Volim da pešačim, pa tako, mislim, da, to je to, otprilike.